Duško Jovanović, otac 46-godišnjeg Ninoslava Jovanovića, pozvao je danas prvi put telefonom Roberta Karimanovića, oca 12-godišnje Monike, koje je malčanski berberin oteo i zlostavljao 10 dana, rekavši da je njemu i supruzi Slavici mnogo žao zbog svega i da su bili uplakani non stop dok dete nije pronađeno. Ja sam Duško, otac uhvaćenog Ninoslava. Ja sam hteo više puta vas da kontaktiram, ali nisam imao ni snage da vas pozovem, da delimo našu istu muku, i vi i mi. Ja sam bio najsrećniji kada su dete našli i pronašli. Verovali ili ne, to od srca vam kažem. Mnogo nam je teško, mnogo nam je žao deteta. Ako možete da shvatite naš bol, našu muku, kada su dete našli, nama je 50% pao kamen sa srca, a on sad šta je zaslužio, brate, neka zasluži. Ja sam rekao i opet kažem, zaslužuje najtežu kaznu da se veša dole kod spomenika na turski način, da bude primer svima, obratio se Duško Robertu drhtavim glasom. Prenosi Blic, čiji su novinari prisustvovali razgovoru. On je pozdravio Moniku i njegovu suprugu Aleksandru i ponudio pomoć. Pozdravite vašu suprugu, pozdravite malu Moniku u moje i suprugino ime. Ako treba neka pomoć, obratite se. Dođite kod nas da porazgovaramo kao prijatelji, kao ljudi. Nama je stvarno mnogo žao male Monike. Mi smo non stop bili uplakani, i žena i ja, dok dete nije pronađeno. Ako hoćete, verujte. Hvala što ste čuli moj glas i moje izvinjenje. Prijatno, vidimo se. Završio Duško telefonski razgovor dok mu je u ruci podrhtavao telefon od uzbuđenja. Monikin otac Robert je pokazao koliko je veliki čovek, jer je bez i jedne preke reči saslušao Duška i razgovor završio rečima: dobro, hvala vam. Kada mu je Duško rekao da mu je žao Monike, Robert je odgovorio: verujem vam, pokazavši da uprkos svemu što je njegova ćerka preživela od strane Duškovog sina, u njegovom srcu nema ni trunke mržnje prema Jovanovićevoj porodici.